Pozdrav svima, dragi jedači. Danas upoznajte mog prijatelja Klona. Ovo je moj prijatelj po nazivu, znači on se zove Klon od zajebancije. Pozdrav! Znači, on je sad u zadnje vrijeme dosta u videima i govorio je svoj top Dore 2022. I što on očekuje od Dore. Ovaj video pravim čisto da ne dolazi do zabuna jer na forumu stalno govore da je on moj klon, kao da ja imam klona, a ne nego se moj prijatelj zove Klon od zajebancije. On je klon od nekog drugog, a ne od mene. Tako je, pozdrav svima, velika mi čast biti u videu Jede jedača. Ok, sad ćemo malo igrati i pobliže upoznati Klona od zajebancije. Ponavljam, to mu je ime. Da, to mi je ime. Idemo sada igrati. Reci prvo malo nešto o sebi. Pa okej, neću otkrivati koliko sam star ili koliko sam mlad i gdje živim i te stvari, ali mogu reći koja mi je najdraža boja. Reci, najdraža mi je plavokasto-zelena boja s nijansom plavkasto-zelene. Ok, koja ti je najdraža hrana? Najdraža hrana mi je burrito. Ok, čudno, ali ajde. Čak ja to nisam znao o tebi. Mogu nekad i češće snimati videe s Jedom jedačem. Ako vi to želite, pišite u komentare, jel vi to želite. Ok. Reci nam još nešto sebi, nemoj nam se sramit. Dobro, ja sam klon od zajebancije. Ok, to si već rekao. Reci još nešto. Ne želim baš otkrivati. Da otkrije malo više, ljudi bi se trepali. Imaš pravo, ok. Hoćeš ti malo igrat? Može, samo da uzmem. Jel znaš ti uopće tim upravljati? Znam, bajka. Igrao sam ja to i prije. Nemoj ti tu meni pametovat. Inače, on sa mnom snima i parodije, tako da glumi glavnog lika u Sexy Fufac klub, to jest parodij na Wings klub, tako da pa pratite parodije, jer su odlične. Tako je. Ko nam ima najviše pregleda? Prva ima nekih 420 pregleda. Meni nije najdraža prva, ali dobro. Važno da vama je, dragi jedač. Pretplatite se svi na kanal, da se približimo 100 milijuna. Dobro, sad malo pretjeruješ, ali ajde. Bar da imamo neki cilj u Otrovcu. To jest ti igraš. Ok? Umirem! Nadam se da neće više dolaziti do zabuna da sad znate tko sam ja. Da sam ja Jedov prijatelj koji se zove Klon. To jest kraćeno Klon, ali puni naziv Klon od zajebancije. Ja nisam Jedov klon, nego od zajebancije sam klon, kojeg možemo pokazati u videu ako vi to želite. Ok, to bi bilo to od videa, upoznali ste tko je klon. Ako želite saznat ostale članove moje obitelji, pretplatite se na kanal i pišite u komentare. Ako želite saznat tko mi je brat, on je jednom snimio par videa za YouTube, ali je obrisao iz nepovezanih razloga. Ali baš su mu bila zabavna videa, tako da eto. Vidimo se, dragi jedači. Bok!